Pozdrav ljudi, Rusija, Srbija 3-1, vidjeli ste kakva je utakmica bila, možemo reći da je nešto bilo zaista dobro, a da je nešto bilo, boga mi, baš loše, tako da idemo na ovaj jedan kratak dosadni intro, pa se vraćamo u studiju da pričamo malo o utakmici. I još jednom, pozdrav svima, vi ste na kanalu Football Star. Ovo, vi vrlo dobro znate kanal koji priča o domaćem futbolu, u fokusu je uvek reprezentacija. Vi koji me dugo pratite znate, za mene postoji samo jedan tim na ovom svetu, a to je reprezentacija Srbije. I kada naša reprezentacija izgubi, nisam srećan zaista, ali ako pogledamo ovu utakmicu, možemo reći da postoje neke dobre stvari. Ja bih rekao da je jedna osnova, da je ovo prva osnova Ljubiše Tumbokovića, jer Tumboković je preuzeo ekipu u takmičarskom ritmu i prosto nije bilo logično da odmah krene da menja, nego je krenuo sa tom, u stvari nastavio sa onom taktikom koju je Krstajić primjenjivao, naravno sa nekim promjenama, a evo sada bih rekao da će on da iskoristi ove dve utakmice da napravi svoj neki temelj i da počne da gradi jednu novu reprezentaciju Srbije koja po meni ima perspektivu. Kada danas budemo pričali o našoj igri, pričat ćemo, bukvalno krenut ćemo super oduševljenje, a kako klip bude odmicao, tako ćemo postavljati sve više pitanja za Tumbokovića i sve više i više kritikovati naše igrače. Za početak reći ću ocena po meni prelazna, ali moram ovde dosta stvari uzeti u obrazloženje, odnosno dobro pretresti, odnosno Tumbaković da pretrese, nemamo šta mi da tresemo, a onda možda već protiv Turske da ispravimo neke greške koje su bile potpuno evidentne golim okom i možda da se onda bolje pripremimo za meč sa Norvežanima koji su apsolutno već uigrani, a mi evo po ko zna koji put od tog nekog osamostaljenja se opet i opet uigravamo, što je po meni najveći problem naše reprezentacije, jer mi kontinuitet apsolutno nikad nismo imali. Mi nikad nismo imali 3-4 godine, dva ciklusa neko da vodi ekipu i da to bude ekipa. Najveći problem naše reprezentacije je stalno nešto novo i stalno neki novi problem. Idemo prvo da pogledamo, evo sad sam tu, da pogledamo prvo postave. Iako znate da ja ne čitam uglavnom postave protivnika, sada ću to uraditi zato što je to Rusija, naša bratska zemlja. Šunin, Karavajev, Džikija, Semenov, Fernandeš koji je Rus isto koliko i ja, Zobnin, Ozdojev, Žirkov, Bakajev, Jonov i Džuba. Jedna onako dosta iskusna, tvrda ekipa, učinili su da ovo uopšte ne liči na prijateljski meč. Ovo je meni delovalo kao jedna izuzetno takmičarska utakmica gde Rusija želi 3 boda po svaku cenu i mislim da su nam zbog toga i učinili veliku uslugu jer su nam dali priliku da uvidimo sve manjkavosti naše ekipe, jer da se razumemo, ova Liga nacije je samo bitno ne biti poslednji kako ne bi skliznuo dole, a u ostalom služi najviše za pripremu, odnosno nešto kao što su bile prijateljske utakmice, ali opet postoji taj neki sistem gde ipak moraš da razmišljaš o rezultatu. Kažem, zaista Rusija je bila sjajna, nevjerovatno čvrsta, rekao bi i gruba. Videli smo da Džuba, koji je najbolji ocenjen igrač, je danas bio nerešiva enigma za Maksimovića. Čovek je neviđeno jak, a pritom preiskusan i zaista je nevjerovatno puno problema zadao našoj obrani, kažem, po najviše Maksimoviću, ali ono što je bilo interesantno, on je puno lopti dobijao i snalazio se dosta dobro, primao ih, procesuirao dalje ka drugim igračima i radio je nešto što možda je naša reprezentacija mogla da radi u tim nekim momentima kada je bilo problema sa iznošenjem lopte. Mi nismo našeg Mitrovića koristili, nego smo pokušavali na neke druge načine da se oslobodimo pritiska i iznesemo loptu. Idemo na našu reprezentaciju, da krenemo od početka, taktika, ovde vidimo da je to postavljeno kako je već postavljeno, međutim, evo možete videti ovde dosta dobro, ajde samo da pomerim sebe da možete dobro ovo da vidite. Sve u svemu, jasno je šta smo igrali, ovo je za mene 3-4-3 neka taktika, međutim, nije ovo baš bilo najsjajnije postavljeno. Sad pričat ćemo i vidjet ćemo gde su bile problemi. Vidimo da su ocene naših defanzivaca najveći problem i ako pogledamo 3-1, možemo slobodno da kažemo da smo 2 gola faktički dali sami sebi. Prvi gol smo dali sami sebi tako što smo počeli drugo poluvreme kao da nas ništa ne zanima, nego smo tako nešto stali na terenu svakog po nekom svom nahođenju, umjesto da se lepo
nekako postavimo zbog loše postavke. Desilo se da Maksimović loše stoji nad džubom. Sam mislim da je Maksimović poslao loptu ka našem golu. Pavlović nije mogao ovde ništa bolje da uradi. Dva igrača su bila na njemu. Prosto pas u prostor. Pavlović je odlučio da pokuša telom da izbaci protivnika iz ritma, napravio je grešku, napravio je penal. O ovom trećem golu i klizanju Maksimovića da ne govorim, tako da Maksimović je bio naš najgori igrač, ako pogledamo tako, dva gola su njegova čisto, međutim, taktički on bio izbačen iz igre. Rusi su išli na džubu, džuba je mnogo jači od njega, išlo se na iskustvo, pošto je najiskusniji u našoj odbrani, pošto je on taj koji će igrati centralnog beka. Pričat ćemo sada kada krenemo sa našom postavom o tome šta je po mom mišljenju Tumbaković zamislio, ali kažem, znači Rusi su svesno išli na džubu kao najdominantnijeg igrača, on je umorio Maksimovića, povredio ga je, posle te povrede dva puta se klizao, drugi put je bilo kobno, zato što smo primili gol, i onda možemo da kažemo da Maksimović je grešio zato što je bio preumoran. Mislim da kada je Tumbaković izveo Pavlovića, da je možda trebao da izvede Maksimovića, ok, jasno mi je zašto ga nije izveo, zato što menjao je ovog beka koji je izlazio malo više napred, koji je u principu pokušao da iskoristi našu najbolju stranu, odnosno levu stranu Kostića i Tadića, ali ok, po meni Maksimović je trebao da izađe ne zbog loše igre, nego zato što je bio premoren, jer ga je džuba zaista razvalio, znači moram da iskoristim taj izraz, razvalio ga je bukvalno. Da, Maksimović ga je solidno čuvao, ali fizički mislim da je bio preumoran i mislim da je tu Tumbaković napravio prvu grešku, mada osvrnut ću se na izmene, mislim da su bile pogrešne, ali dobro, prijateljska utakmica, nešto je probavao, pa ćemo tako. Ajde da pogledamo našu ekipu i da ispričam šta je to po meni bilo dobro. Prvo, ono što je iznenadilo možda sve nas jeste Dmitrović na golu 5,8, prosto čovjek nije imao na konto čega da zaradi bolju ocenu. Međutim, ovde je Tumbaković verovatno podelio minutažu, čekamo Rajkovića protiv Turske, dati priliku jednom, dati priliku drugom, što je skroz okej. Okay. Imaš utakmicu koja nije takmičarski bitna, razigravaš oba golmana, super strava, to je dobar potez. Kažem, Dmitrović 5,8, ali pogledajmo sva tri gola, mislim da nema priče o njegovim greškama, prosto primio je tri gola i mora dobiti minimalnu ocenu, ali jednostavno imao je neke dobre odbrane, pogotovo ono u prvom poluvremenu, sjajan refleks za njega, tako da eto, mislim da je dobro što će podeliti minutažu, jer bitno je da budu da imaju minute u rukama i da se osjećaju kao deo reprezentacije. E sada, tri centralna beka u odbrani, to je nešto što je meni super, Maksimović, Milenković i Pavlović u ovom slučaju. Ko me prati od početka, još dok je bilo nas 200-300 na kanalu, dok su moji videi bili slabo gledani, ja sam mu tada pričao da ja našu reprezentaciju vidim sa tri beka, odnosno sa tri igrača u zadnjoj liniji, iz prostog razloga što, eto, imamo takve igrače, desnog beka nemamo odavno, levog gubimo, jer Kolarov koji je bio dobar levi bek, ima naslednika u Mladenoviću koji je okej, dobar igrač, ali ništa posebno, neki budući levi bek ne nazire se, bar ja ne znam da imamo nekog izuzetno kvalitetnog, odnosno izuzetno perspektivnog levog beka, tako da je apsolutno logično da igramo sa tri centralna beka, jer ovde vidimo da imamo tri dobra momka, tu je Nastasić, tu je Mitrović, može da se nađe možda i Sveta Marković u nekoj budućnosti, možda i Pankov iz Zvezde ukoliko uhvati ritam, tako da to je pozicija gde mi imamo igrača najviše kad je odbrana u pitanju i apsolutno je logično da ovo igramo. Šta je ovde dobro kod ova tri momka? Ovo je dobro zato što sva tri momka igraju dobro nogom. Videli smo kada je bio jak pressing, izuzetno dubok i snažan pressing Rusa, da su se oni sasvim korektno nosili sa tim pressingom. Menjali su lopte, menjali prostor, međutim nisu imali podršku veznog reda, pa je neretko ostajalo na njima da oni budu ti koji će morati da rešavaju napad. Odnosno, oni su bili ti koji su morali da organizuju igru, međutim i kada imaš beka koji igra dobro nogom, što je svakako i Pavlović, Maksimović koji je u svoje vremeno igrao i beka, odnosno igrao je tog prodornog beka, zna da igra nogom, i Milenković koji je isto pokazao da ima sasvim korektnu tehniku, međutim, to nisu kreativni igrači i ne možeš ti da gradiš igru sa 20-30 metara. Igra se gradi sa 40-45 i tu smo mi najviše zakazali. Ako mene pitate gde je danas bio problem, problem je bio u Maksimoviću i Gudelju. E sada, jedan paradoks, ako mogu to tako da nazovem, jeste što su ta dva momka odigrali
sasvim korektno i mi ne možemo da kažemo da su bili loši, ali jednostavno, šta je bio glavni problem? Glavni problem bio organizovati napad, odnosno prebaciti loptu na 40 metara, 50 metara od protivničkog gola. Prvih 20-30 minuta sve je bilo super, leva strana pogotovo je bila sjajna, tu imamo Kostića, Tadića koji su igrali na tom delu terena i oni su zaista probijali rusku odbranu, međutim Mario Fernandes se dosta dobro nosio sa njima i mislim da ih je par puta lepo zaustavio. Tadić je od početka imao flastera, mislim da u jednom momentu po četiri igrača odjednom skočilo njega kako bi primio loptu i svakako da je ruski trener imao tu ideju da zaustaviti Tadića, našeg ubedljivo najboljeg igrača uz Mitrovića i u tome je apsolutno uspeo. Znači, imamo dva beka, Lazovića i Kostića, koji su više krila, jer zato kažem 3-4-3, oni su imali zadatak da se vraćaju, da pomažu odbrani, međutim, manjkavost te taktike jeste široka igra i previše duboka, što je u prvom poluvremenu Rusija dosta koristila. Prolazio nam je Fernandes, znali su dosta ovde da se kreću igrači Rusije i to je bilo dosta teško čuvati, jer u tom momentu jedan od ovih bekova, uglavnom Pavlović, jer su i oni dosta napadali po ovoj strani, je morao duboko da se izvija, ovde se stvarao veliki deo terena koji je bukvalno bio nepokriven i onda se tu sve moralo sklapati i što je otprilike prvo poluvreme bilo sasvim korektno. Ja sam čak i na Instagram nalogu objavio, ovo je ljudi sasvim korektno, skroz ok, drugo poluvreme je bio problem, ali kažem, to je neka manjkavost taktike i upravo taj pressing gde kada zadnja linija ti odradi dobar posao u pressingu, uspiju da se izvuku, uspiju da dođu do ovog nekog dela terena, ali odavde se nije išlo dalje i tu je bio problem protoka. Ispred ove četiri linije, eto, rekli smo Lazović, Maksimović, Gudelj, Kostić, bili su Tadić i SMS, Sergej Milinković, Savić, koji su, po nekom mom mišljenju, igrali previše široko. Igrali su previše široko, najviše smo napadali, pogotovo u prvom poluvremenu, po levom boku. Lazović nije imao toliko lopti, Sergej se malo više kasnije, znači pri kraju napada, uključivao u sredinu, ali ono što hoću da kažem, nekako ovde smo izgubili potpunu kreativnost. Znači, na nekih 40-50 metara od protivničkog gola, znači, ajde da kažemo od kruga pa do tih nekih 30 metara, bukvalno nismo postojali. Stalno se moglo videti bukvalno tri igrača Rusije na sredini terena koji igraju jako zgusnuto, čvrsto i bukvalno su nam uzeli kompletnu sredinu terena i mi kroz sredinu ništa nismo mogli da uradimo. SMS 7.2, ok, odigrao je solidno, ja mislim da ovo malo previše 7.2, ako je Gudelj dobio 6.7, koji je imao mnogo više loptu u nogama, koji je mnogo više igrao, iznosio, prekidao, borio se, trčao, mislim da opet SMS treba da dobije makar ocenu kao Gudelj. Ovo je jedna od njegovih solidnih partija, međutim, nekako kao da ovo nije bila njegova pozicija. Lazović 6.6, kažem, nije bi išlo toliko po desnoj strani, međutim, na kraju, on je, ja mislim, i asistirao, tako je, on je asistirao Mitroviću, međutim, taj gol koji smo postigli je u stvari pokazao šta nam je falilo tokom celog meča. Imali smo pas Maksimovića koji je ostavio Lazovića gotovo samog, otvorio mu prostor, momak je jako lepo istrčao, vratio loptu u sredine i posle je sve bilo lako, ali ključni deo tog napada je upravo došao od Maksimovića i lopte koja je otvorila prostor. E, to nam je falilo, to nismo imali, nismo imali Maksimovića i Gudelja, doduše Gudelj možda i nije toliko bio zadužen za taj pas u napred, on je više bio zadužen da uzme loptu od ovih defanzivaca i da preda Maksimoviću ili povratniku Saviću ili Tadiću. To nije funkcionisalo i tu je nastao veliki problem. Kažem, par puta kada je to prošlo, eto, došli smo i do gola, pred kraj smo čak mogli da dođemo i do 3-2 i da završimo sasvim korektno, da ne bude ovako visoka prednost, jer nisu nas baš toliko nadigrali Rusi, koliko su nas nadtrčali i koliko su nas fizički izdominirali i tu je nekako nastao taj problem. Kažem, Dušan Tadić 6.9, brutalno su igrali na njemu, flastera, 2, 3, 4 igrača, bukvalno su ga zatvarali kako su znali, ruku na srce, nije ni Dule imao neki svoj dan, imao neke dobre poteze zaista, ali videli smo i onaj jedan šut, morao je završiti iza gola, ali, u stvari, iza protivničkog golmana, ali dobro, bože moj, ima i on pravo na grešku, ostalom, bolje i sada da bude nešto lošiji, nego da to bude u onim odlučujućim mečevima, odnosno protiv Norveške. Mitar, ako pogledamo, on danas jedno 40-50 minuta, gotovo da nije igrao,
uopšte, puno se bori, on je igrač kontakta, zaista smenjivali su se ovi momci na njemu, tukli su ga koliko su mogli, sudija je to sve lepo dozvoljavao, da li je to okej ili nije, možemo da pričamo, ali ono što je jako bitno da kažemo jeste da je Mitrović prosto čovek od kontakta i on je prosto lik koji će uvijek ići na kontakt, jer on tako ostvaruje prednost i onda kada i dobija kontakt, tu sudije videli smo čak i na svetskom prvenstvu i u nekim drugim utakmicama, pa čak i u Premier ligi, da prosto tolerišu tu neku tuču, da kažem, između njih dvojice. Ono što ja mislim da nije dobro rađeno jeste da ga sama reprezentacija nije dovoljno koristila. Ne možeš da izneseš loptu, nemaš rešenje, zašto ga ne gađaš? To je meni bio dosta problematično i tu smo mogli isto mnogo bolje da uradimo. Na kraju, ako pogledamo statistiku, imali smo veći posjed lopte, više smo igrali. Kažem, oni su trčali, mi smo držali loptu. Šutevi 15-9, opet više naših šuteva. Kažem, ovo je bila jedna sasvim korektna partija. I eto, da nismo napravili te dve greške, da je recimo bilo 1-1, sasvim se moglo pričati bolje. Međutim, zaista drugo poluvreme je pokazalo da ovde ima dosta problema. Ajde da spomenem izmene, mislim da su dosta bitne. Evo imamo Pavlović, Kolarov. Jednostavno, Pavlović, ajde, možda bi trebalo da kažemo da je to dobro što je on, to možda sam propustio na početku, da kažem da je to još jedna jako dobra stvar što smo uveli najperspektivnijeg centralnog beka u reprezentaciju. Ocena njegova danas je apsolutno nebitna, imao je greške, napravio je penal, bilo je i nekih grešaka u dodavanju, ali apsolutno nebitno, sasvim pozitivno za njega, super što je u reprezentaciji, pričao sam, čekamo novi ciklus, uvodimo ga, igra. Sve, kako sam i rekao da će biti, Tuboković prosto radi, zato što, ne zašto sam ja to rekao daleko bilo, nego zašto se to tako radi. Jednostavno, e sad, malo je on danas bio opterećen pritiskom, ali neka, i treba baciti ga u vatru, neka se snalazi. Sada, kažem, ta 6,2 ocena nije toliko bitna, ali eto, imamo jednog mladog igrača koji bi mogao u budućnosti da bude nešto jako, jako dobro. Kažem, ta izmjena, to što je on izašao, nije bio problem u njemu, nije on izbačen zato što je igrao loše. Mislim, ako pogledamo i po ocenama, jasno je da je Maksimović bio i gori od njega, tako da, svakom slučaju, izmjena je možda trebala da ide odmah, možda na polovremenu, u vezi. Ali ajde da kažemo da smo prvo polovreme završili ok, drugo polovreme je krenulo loše, mislim da je u tom 65. minutu, eto, Milinković Savić, Filip Đuričić, izmjena u istom minutu, Milinković Savić nije bio ok, ok, kažem, po meni je 7,2 prevelika ocena za njega, ali nije on bio u problemu zato što je igrao loše, on jednostavno nije dobio lopte, znači problem je bio što čak i kada bi mi uradili nešto u napadu, to bi bilo na suprotnoj strani, pa bi on onda čekao loptu Tadića ili nešto drugo, međutim, kažem, Rusi su u sredini bili neverovatni danas i tu nismo mogli ništa da probijemo. Po meni, prva i osnovna izmjena je morala da bude u veznom redu, da li Maksimović ili Gudelj, da li nešto tu ključno promeniti. Ok, krenuo se sa Đuričićem koji je, pa ajde, nisam ga odavno gledao, ali ono što se sećam, on je pre bio baš taj neki centralni igrač koji bi nešto više uspio da poveže, ali opet ponavljam, ukoliko dobije loptu. Mi smo tu napravili problem, možda smo trebali umjesto Milinkovića Savića ubaciti još jednog razbijača, možda da je neko dobio od veznjaka, ajde sad mi stade mozak, da vidimo ko bi možda bio najbolji u tom momentu, Marko Grujić, evo recimo, zašto Grujić možda nije dobio priliku, eto, pozvan je da pokaže šta zna, on je tu možda mogao da dobije priliku i da se onda on sa tim više igrača u vezi bori zajedno sa Gudeljom i Maksimovićem. To bi po meni bio mnogo logičniji potez nego ovo što se desilo i svakako bi još dodao da ne znam zašto nije više, do duše da, nije više igrača ubačeno, ali kažem, To je neko problem. Na kraju Ljajić umjesto Maksimovića, opet, nije ni toliko bitno, jer mislim da 85. minutu se već sve stišalo, da su i Rusi malo povukli ručnu, ali ovo je problem, jer, zašto spominjem to? Ok, ovo nije bila takmičarska utakmica, ali moramo izmene pogađati, moramo, zato što je jako bitno da kada ti nešto ne prolazi, da imaš B plan. Ovde B plan nije prošao, zato što je po meni bio onako dosta loš. Samo da vidim šta sam ovde sve pričao, da li sam sve spomenuo što sam pisao, tako da to je otprilike to. Nema šta, spomenuo sam i taj drugi gol. Tri ruska igrača u trouglu, 40-50 metara, da, slabo se koristi Mitar, problem sredina. Mislim da sam apsolutno sve rekao što sam ja primetio. Evo samo kad pogledamo i ovde pasova, pogledajte,
Pogledajte koliko pasova, 360 Rusa, 609 naše ekipe. Mislim kad bi se oduzeli pasovi koji su izmijenili naši igrači iz odbrane da bi bilo otprilike negde egal i da smo mi u principu na našoj polovini, na naših 30 metara napravili prednost i u posjedu lopte i u pasovima, što nikako nije dobro, jer jeli, ti iz toga ne možeš ništa više da uradiš. Na kraju, ajde da kažemo, za mene lično ovo je neka pozitivna utakmica, koliko poraz može biti pozitivan, kažem, bilo je to dobrih stvari, našli smo sistem, ajde da ga se pridržavamo, naravno, moramo ga dobro nadograditi, mora mnogo bolje, svakako taktički, uveli smo Pavlovića, imamo tu neku, da kažemo, fluidnu smenu generacije, super, top, sada ovo treba srediti, sada treba da se vidi šta raditi sa sredinom terena, da li Tadić treba da igra tako široko ili možda treba da uđe u sredinu, jer ovo vrlo lako može da se transformiše recimo sa Lukom Jovićem. Samo zamislite varijantu da recimo Mitrović, da umjesto Sergeja Milinković-Savića igra Luka Jović, da Tadić bude taj koji će ući u sredinu, a da Jović bude momak koji će igrati faktički u sredini, ali bi recimo njegov zadatak bio da ukoliko napadamo po desnoj strani, on bude bliže toj desnoj i suprotno, naravno, kad smo na levoj strani, da se on malo više povlači na tu levu stranu kako bi bio tu u tom nekom trouglu i pomogao da zatvori nešto, otvori ili kako već drugačije. Tako da ima ovde dosta opcija, verujem da će Tumbaković i stručni štab uraditi dobru analizu. U principu, do sada je Tumbaković imao neke izgovore, preuze ovako, preuze onako, sada nema više izgovora. Ovo je to što on radi, ima još jednu utakmicu da se uigra, Norveška, i onda kreće prva ocena njegovog rada. Još jednu stvar bih samo dodao što sam zaboravio da i napišem, vidim da mediji opet koriste priliku da od Miša naprave slona, priča se kako posle Matića koji je odustao zbog problema sa Savezom, da to planiraju da urade i Kolarov i Rukavina. Prvo, da, Rukavina i Kolarov već polako počinju da pričaju o završetku karijere u reprezentativnom dresu, ali ne zato što imaju nekih problema. Mislim da je Kolarov prošao sve i svašta i ako nije odustao prethodnih godina, neće odustati ni sada. Jednostavno, to su momci koji su pred kraj reprezentativne karijere. Vidimo da je Kolarov potpisao ozbiljan ugovor sa Interom. Prosto, ukoliko hoće tamo da odigra dobro, možda bi trebao da se fokusira na klub prvi put u svom životu, jer taj čovjek, možemo ga mi voleti ili ne voliti, on je i povređen, dolazi ono kupljenje reprezentacije i na tomu se treba zahvaliti. Tako da mislim da tu nema priče da su sad nešto njih dvojica slede Matićev primer. Ne, oni slede pravi primer, dali su puno reprezentaciji, ulaze u pozne godine, polako razmišljaju o povlačenju i to je otprilike to. Ljudi, mislim da sam dosta pričao, 23 minuta, jako mi je bila ova zanimljiva utakmica, da, izgubili smo gorak ukus u ustima, bilo je loših stvari, ali mi je bilo zanimljivo. Moglo se svašta vidjeti novo, imalo je šta da se kaže, imate komentare, naravno, oštri ste na tastaturi i budite takvi, pišite, imate Instagram gde možete da mi pišete privatno. Nažalost, na Instagramu ne mogu više da odgovaram kao što sam nekad mogao instant, zato što je sada kanal bukvalno eksplodirao i ja dnevno dobijem preko 50-60 poruka, što mi je teško da pročitam, treba mi bukvalno pola sata sve da iščitam, tako da eto, to bi bilo to. Ljudi, like, dislike, prijavite se na kanal, ako ste ostali do kraja videa, mislim da vam se svideo, nema razloga da ne kliknete subscribe, čekamo Tursku, ajmo da nastavimo u ovom ritmu, da nadograđujemo ovaj sistem i da probamo, eto, da se pripremimo za Norvešku koliko god ima vremena, da se manemo Libija i da probamo da ih rastorimo. Tako da ljudi, hvala puno na gledanju, vidimo se i pozdrav!